pozdrav svima i dobrodošli. Prvo što radimo u pripremi ovog kolača je da ispečemo 2 hrskave korice. Korice se prave od lisnatog testa, možete da ga kupite svežeg, a možete da kupite i ono zaleđeno blok testo koje odledite i razvučete. Razvlačite na površinu malo veću od vašeg pleha u koji ćete kolač stavljati. Tako radite sa donjom koricom, dok ćemo gornju koricu iseći u kvadrate. Ova kora je nešto lepljiva, tako da je posipam brašnom, a to ćete raditi kada budete razvlačili i zaleđeno blok testo. Ja sam donju koricu ovde već razvukla, ne želim da vas zamaram sa time, tako da ću razvući još ovu gornju i iseći u kvadrate. Nešto je veće, ali kako se bude peklo, tako će se i skupiti. Dok ovo radim, redna mi se zagrevala na 200 stepeni i prvo nosim ovu donju koricu da se peče. Za nekih 10 do 15 minuta ova kora je gotova, zavisi koliko je vaš šporet jak. I sada ćemo ove navući. Sad nosimo ovu koru da se peče. Ovu koricu ostavljamo da se hladi, a vremenom će ona i da se spusti. Gotovi su nam i ovi naši jastočići. Vidite kako su fini, kako su lepo narasli. Ostavimo njih da se ohlade. Sad uzmete ovako pleh i izmerite koliko trebate da odsečete. Meni je zgodno što su mi ivice oštre, pa mogu fino da stisnem. Ko ne može, neka samo nožem odseče. Slobodno ovako stisnite, posle kada dođe fil, to će sve da se poravna i da se zalepi jedno za drugo. Sledeće što pripremamo je žele od višanja. Potrebno nam je 450 grama višanja koje ćemo da sameljemo, bilo da su zaleđene iz kompota ili sveže. Semlevene višnje stavimo u posudu u kojoj će se kuvati, pa njima dodamo 200 grama kristal šećera i 200 ml vode. Sve to promešamo i nosimo na vatru da provri. 2 pudinga sa ukusom maline stavimo u jednu manju posudu. Dodamo zatim 1 kašiku brašna i nalijemo 100 ml vode. Ovu smesu ćemo zakuvati kada nam višnji šećer i voda provriju na vatri. Evo polako počinje da nam vri i sada ćemo zakuvati ovaj puding. Odmah mešate i nigde ne idete zato što će ovo brzo da se zgusne. Nakon nekoliko minuta žele treba da vam izgleda ovako. Kada je ove pustine, skidamo ga sa vatre. Čim skinemo sa vatre, žele sipamo preko kore. Malo razvučemo i ostavljamo da se stegne. Tačnije, da se uhvati od gore korica kako bismo mogli da stavimo preko vanila krema. Treba nam litra mleka i 200 ml vode. Nekih otprilike 800 ml sipaću u šerpu. Ovaj ja ću ostaviti. I tome ću dodati 200 ml vode i sad to nosim na vatru da provri. Ovdje imam 160 grama ili 4 kesice pudinga od vanile i tome ću dodati između 200 i 250 grama kristal šećera. I sada ću tu dodati ono mlijeko koje sam prethodno ostavila. Naravno sad uzmemo žicu i sve zajedno izmotimo. Uzmemo zatim 2 kesice ili 20 grama želatina. Stavimo u jednu malo veću posudu, nemojte da bude suviše mala, pa prelijemo sa 50 ml vode i sad sve to promešamo i ostavljamo da odstoji. Malo pre nego što mleko provri, zakuvavamo puding. Puding kada se skuva treba da vam izgleda ovako i sada ga skidamo sa vatre. Čim ga skinemo sa vatre, u puding dodajemo 100 grama maslaca. Sad kada se maslac otopio, puding izgleda ovako i sada ćemo malo ovog pudinga staviti
u ovaj želatin kako bi nam se od toplote otopio. Evo vidite. Opet promešamo puding zato što je malo stajao pa da se ne uhvati korica. Sada ćemo ovaj umućeni želatin da sipamo u puding. Pa opet sve mešamo. Opet kada se sve poveže, sipamo 500 ml prethodno zaslađene slatke pavlake. I sada sve zajedno mešamo sve dok se potpuno ne povežu. Na kraju sve nam izgleda ovako. Vidite kako je fino. I ja što volim ovakve kremove. Preko fila od višanja koji nam se taman stegnuo sipamo puding od vanile. Sada ga ovako samo zaravnimo. Veoma brzo i jednostavno. Malo se prodrmamo. Pa slažemo ove nam deliće. Pitanje je sad... Uspela sam! I evo ga, taman knapić. I sad nosim da se hladi i jedva čekam da ga probam.